Ja sam dugi niz godina mislila da ću pre ili kasnije otići na estetski zahvat, zato što mi je smetalo kako izgleda moj nos. Ja sam svoj problem zaboravila da sam imala do pre nekoliko mjeseci. I fascinantno je bilo da nešto što mi je bilo toliko važno, znači ja sam mislila da svi to gledaju, da svi me osuđuju zbog toga. To mi je bilo toliko bitno. I u posljednjih ne znam koliko godina ja sam čak na to i zaboravila. Zato što sam prihvatila sebe, prihvatila sam svoje telo i volim svoje telo i ne pada mi na pamet da menjam bilo šta. Smatram da u osnovi te želje da promijenimo izgled na takav način leži negativna slika o sebi, neprihvatanje sebe ili neprihvatanje procesa starenja. I mi uzimamo estetsku hirurgiju kao način na koji ćemo mi postići ono što želimo. To jest da popunimo neku prazninu u sebi. Ako promijeniš svoj izgled, drugi će me prihvatiti, ja ću biti srećna, ja ću imati samopouzdanje, ali često to neće promijeniti kako ćemo mi gledati na sebe. Možda ćemo dobiti pozitivan feedback od drugih, drugi će nam reći da smo lepi, ali onda naše samopouzdanje i naša slika o sebi će zavisiti baš od toga šta drugi ljudi misle o nama, kako drugi ljudi reaguju na nas. I onda šta se dešava? Poslije tog prvog zahvata mi se osjećamo malo bolje, ali ta praznina je i dalje tu i dalje ne volimo sebe. I onda dolazi drugi zahvat, treći zahvat, četvrti i mi na kraju ni ne prepoznajemo sebe. Znači moja poanta jeste da nije bitno kako mi izgledamo, nego kako mi nosimo sebe, kako mi nosimo svoje telo, kako se mi odnosimo prema onome što mislimo da je naša mana. Zato što okidač može samo da bude ono što mi uzimamo kao neki nedostatak, što umanjuje našu vrednost. Ako sam ja ok sa sobom, da ja apsolutno nemam razloga za to da mislim da će to biti razlog da me drugi ljudi neće prihvatiti. I onda pitanje jeste, da li mi takvi ljudi uopšte trebaju u životu kojima je bitnije kako ja izgledam ili koliki mi je nos, a ne to koji su moji kvaliteti, šta je moj doprinos. Shvatite da ste vredni i dovoljni bez obzira na to kako izgledate ili šta vam današnji standardi govore da bi trebalo da izgledate. Jer sjetite se, ti standardi se menjaju, a neke promjene ostaju do kraja našeg života.